Maturanti srednjih i osnovnih škola u Staroj Pazovi, kao u ostalom i u celoj Srbiji, početkom juna imaju svoje matursko veče. Priliku da se elegantno obuku i lepo provedu u nekom od otmenih restorana mnogi učenici jedva čekaju, kaže direktorka Ekonomsko-trgovinske škole Dragoslava Mićić. Zajedno s ekonomcima na matursko veče u hotelu Jugoslavije idu i maturanti tehničke škole. Maturanti, odnosno završeno odeljenje naše škole ove godine će matursko veče da proslavljaju u Beogradu u hotelu Jugoslavija. Proslava njihove maturske večeri je 1. juna. Oni naravno su već počeli sa pripremama da bi bili adekvatno pripremljeni i spremljeni, ili za to njima vrlo bitno veče. Naših ukupno 138 učenika završnih odeljenja, 126 se izjasnilo da ide na matursko veče, tako da nadam se da će im biti lepo i da će im to veče ostati u onoj najlepšoj uspomeni kao i svim generacijama pre njih. Ekonomska škola, odnosno maturanti ekonomske škole, ranije su svoje matursko veče proslavljali u Novom Sadu, u hotelu Park, koliko se sećamo, a odnedavno u hotelu Jugoslavije, što je bilo presudno i na koji način u stvari birate gde ćete slaviti matursko veče, pošto ima nemalo priča i o cenama tih balova? Pa učenici su faktički izabrali. Znači, naravno da su nastavnici koji su njihove odeljenske starešine učestvovali u pregledu svih pristiglih ponuda da bi utvrdili šta to svaka ponuda nudi, ali na kraju učenicima su te ponude prezentovane i oni su izabrali tamo gde oni žele da proslave matursko veče, jer to je ipak njihovo veče i po meni je logično da se oni pitaju, da oni izaberu gde žele da ga proslave. Tako da su se naši ove godine izjasnili za hotel Jugoslavija, to im se najviše dopalo, tako da nadam se da će im biti dobro. Iz tehničke škole na matursko veče ide oko 70% đaka, rekao nam je direktor Lazar Đukić. Kako nezvanično saznajemo, cena provoda u hotelu Jugoslavije je 5700 dinara sa prevozom. Maturanti Staropazovačke gimnazije više od dve decenije stalni su gosti hotela Hayat, kaže direktor Miroslav Opavski. Od ukupno 111 učenika ove škole na maturski bal će ići 97. Cena za Hayat zajedno sa autobuskim prevozom iznosi 7300 dinara, s tim što učenici plaćaju mesta i za profesore koje pozovu. Direktori sve tri srednje škole kažu da đaci sami biraju kuda će na matursko veče i da o tome odlučuju zajedno sa svojim roditeljima i razrednim starešinama. Organizacija proslave male mature nosi mnogo veću odgovornost. Veća pažnja se posvećuje bezbednosti 15-godišnjaka, više se misli o materijalnim mogućnostima roditelja, ali i o preporuci nadležnog ministarstva da se matursko veče organizuje u školi. Direktor škole Nikola Tesla u Novim Banovcima, Bojan Ivošević, za RTV Stara Pazova kaže da ova škola, nažalost, nema adekvatnu prostoriju i da je savet roditelja i ove godine odlučio da mali maturanti svoje veče imaju u objektu u blizini. U pitanju je vila Obrad. Ona pripada Starim Banovcima. I ono što je najvažnije, znači, pored bezbednosnih aspekata je i finansijski moment. Tako da se, da to sve dođe negde sa bendom, neograničenim pićem i hranom, kolačima, voćem i obezbeđenjem, samo da neću pogrešiti, oko 22 eura. Samim tim što se ne putuje, cena je manja i ono što je najbitnije, što je bilo pomenuto prethodnih i ove godine i prethodne godine, je kako kad đaci završe to veče, šta tada, pošto je to, oni su tada, jel, nekako najopasniji, da tako kažem, kad završi to veče, to je negde u 2:30, 3, roditelji neki sačekaju decu, a ostali koji reše da idu peške do kuća, obezbeđeno je da patrola policije patrolira tim ulicama gde oni odlaze. I da ne zaboravimo, osnovni smisao maturskog bala je da se jedna generacija oprosti u dobrom raspoloženju. U tom smislu bi trebalo uvažiti želje maturanata da se lepo obuku i očešljaju i da budu na izabranom mestu. Naravno, ukoliko je to u razumnim granicama materijalnih mogućnosti većine roditelja.